Dobro jutro, poštovani gledalci, pratite emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Moj današnji prvi gost, tačnije za danas, jeste dr. Vojislav Šešelj, kao što smo već najavili tokom prethodne nedelje. On mi se pridružio u studiju, tu smo uživo sat i po vremena da odgovaramo na sva pitanja, komentarišemo neke izuzetno važne teme, tako da ukoliko želite i vi da postavite neko pitanje, možete to učiniti na broj telefona 011-265-0485. Ali pre svega, gospodine Šešelj, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako ste? Odlično. Odlično. Pa nisam vam spremila ovu stolicu koju sam obećala prošlog puta da bude drugačija, znači, pa se zato malo osjećam loše, ali da. Inače ponovo moram da dođem. Da, da. Jedine novine koje ja nemam ovde, to su one gde ste vi na naslovnoj strani. Slučajno sam zaboravila da ih kupim, nemojte da se ljutite. Informer, jel? Tako je, da. Ali evo da možemo da prokomentarišemo zapravo o čemu se radi. Malo čas smo VR razgovarali, ali o tome se i piše u medijima. Svakako, izjavljujete da je sve ovo što se dešava oko Jankovića vrlo jedan logičan splet okolnosti. Pa, znate šta, malo se u poslednje vreme prestalo sa pominjanjem u javnosti tog Miodraga Rakića, šefa kabineta Borisa Tadića svojevremenog. I onda je to pitanje pokrenuo Radulović. Njemu je valjda Janković nekad govorio o toj paralelnoj tajnoj službi koju organizuje Demokratska stranka, a i meni onda na vidu sećanja bio sam vrlo veziran u to. Imao sam dosta vrlo pouzdanih informacija. Sve je to organizovao Miodrag Rakić i to u kabinetu Tadićevom, s Tadićevim znanjem, s Tadićevim odobrenjem. Tadić kao čovjek nije sposoban ni za šta, pa čak ni za takvo nešto, ali je pravi gospodar Srbije za vreme Tadićevog mandata bio Rakić. I on je kontrolisao prisluškivanjem telefonskih razgovora sve političke protivnike, svu opoziciju, nepoćudne članove unutar Demokratske stranke, kontrolisao je sve glavne mafijaške klanove, reketirao ih, uzimao dakle značajan deo plena od svih njih, skoro sve srpske tajkune, i to je trajalo dok je trajao Tadićev mandat. On je neposredno posle toga i umro, čini mi se. Tako da je vrlo brzo pao u zaborav. Inače, kad se ljudi sete svega toga što se dešavalo u njegovo vreme, to su gadne stvari. I nadam se da se neće više ponavljati. Skoro ga jedan političar pominjao ovde u emisiji, pa je rekao da je on zadužen i za starlete koje su se pojavile ovako na tržištu. Pa ja baš nisam o tome imao informacije, imao sam je mnogo značajnije, sa krupnim posledicama i tako. A starlete su krenule negde, baš kad sam ja krenuo na službeni put, pojavile su se dve nove profesije u Srbiji, starlete i politički analitičari. Priroda im je ista. Dobro. Za pare sve rade. Jasno, jasno. Postoji neki politički analitičar kome možemo verovati, koji ne priča onako kako nalaže politika televizije na kojoj gostuje ili novina za koje daje izjavu. Ne postoji to u nomenklaturi zanimanja, koliko ja znam. Postoje profesori političke teorije, profesori pravnih, ekonomskih fakulteta, političkih nauka, filozofskih fakulteta, koji se bave kritičkom analizom politike. A se podrazumeva da su oni kritičari politike, a ne da ih režim šalje da zastupaju njegove interese. Ili uvek prepoznate na osnovu toga kako se ponaša taj analitičar čiji interes se zastupa, na čijem je platnom spisku. A ako želite da čujete reč naučnika, onda pozovete nekoga koji ima doktorat nauka, koji ima profesuru i tako dalje. Naravno, i tu je bilo razni promašaj, ja neću pomenuti ime jednome koji je umro, ali njega su stalno dovodili na državnu televiziju. Kad je neka važna problematika na dnevnom redu profesora fakulteta, i on počne nešto frflja, ne možete ga ni razumeti, ne znati ni šta je hteo da kaže, ni o čem se nije izjasnio, a ja onda razmišljam kako je njegovim studentima na predavanjima kad sede 45 minuta ili sat i po i slušaju to frfljanje. Znate, mora čovjek prvo sam biti načisto sa tematikom o kojoj govori,
mora je dobro poznavati, mora je dobro savladati, da bi drugome preneo neko znanje, da bi drugome nešto objasnio i da bi drugoga uveo u problem. Što se tiče Miodraga Rakića, imali smo jedan period u kome on bio prikriveni diktator. Ovaj Tadić je glumio nekog manekena, lickao se, izvinjavao se na sve strane, voleo da putuje, voleo stalno da bude na televiziji, a zapravo stvarna politička moć je bila potpunosti u Rakićevim rukama. On je o svemu odlučivao, tako da mu je Tadić bio samo jedan pion. U ovom režimu ne postoji ni jedan Miki Rakić, vrlo se jasno zna ko čemu odluči. Ne, u ovom režimu Vučić vlada nad svima i nad svim. Vučić je neprikosnoven. I on je priroda čovjeka koji ne trpi konkurenciju u okruženju. Ja mislim, on preterio u drugom pravcu. Želi u svemu da učestvuje, u sve da se meša, a živ čovjek ne može to izdržati, ne može to podneti. Morao bi, dakle, da ima ozbiljnije saradnike, a nema ih. Da bi uspješan bio, ne smije se samo na sopstvene snage uzdati. To je osnovno pravilo. Mora, dakle, biti u pitanju jedan tim od iskusnih i sposobnih ljudi, ali ljudi od integriteta, koji će otvoreno jasno reći kad se ne slažu. I ostati pri svom stanovištu ako ne dobiju ubedljive argumente protiv. Dobro, ali ima takvih ljudi u Srpskoj naprednoj stranci? E, pa ja ih, možda ih ima, ali ja ih još nisam primetio. Ne poznajem baš dobro stanje u stranci. Da, ali pominjali ste... Možda ih uspešno sakrivaju. Da, pominjali ste negdje, čitala sam neki intervju od pre dve godine, pa ste i tada onako imenom i prezimenom nazvali neke naprednjake špijunima, da i među njima ima špijuna. Je li ima? Pa ima svašta među njima, jer Vučić nije birao kad je preuzimao kadrove iz drugih stranaka. On je obezglavio, naravno zadao i teške udarce Srpskoj radikalnoj stranci, nama je mnoge značajne kadrove preoteo, mi ne žalimo za njima. Kogod je otišao, i neka je otišao, i bolje što je otišao. Ali ako vidite, on je obezglavio sve druge prozapadne opozicione partije, nijedno da stane na noge. Nije to prirodno kad jedna stranka ima 5 godina više od 50% glasova. To nije prirodno stanje. Znači da je ta prozapadna opozicijona scena potpuno trula. Zapadnjaci su svesni toga i oni se trude da nađu novog lidera. Ali im teško ide. Janković je promašaj, Vuk Jeremić je promašaj, sad iz naftalina vade Đilasa. Pitanje da li će im to biti uspešno, hoće ukoliko zaista uspeju sve te stranke da ujedine oko njega. A da li će uspeti? E pa sad, to nije lak posao. To nikad nije za Zapad bio lak posao. I u oči 5. oktobra su oni imali mnogo problema i morali su da ostane Vuka Draškovića. Atentat na Ibarskoj magistrali je organizovan da bi se Vuk Drašković eliminisao kao smetnja prozapadnoj opoziciji. To vam garantujem. Jednog dana će sva ta istina izaći na videlo. On Miloševiću tad nije smetao. On je pred Miloševićem šenio kao kuće. I ovo što se desilo u Budvi, isto tako. Njemu je policija Mila Đukanovića svakog dana obezbeđivala policijsko obezbeđenje ispred tog stana u kome je on letovao, dolazio u toku godine i tako. To je njegovo vlasništvo. To je kupio još nakon uspeha onog romana Nož svojedobno, tad je zaradio značajne pare i kupio je taj stan. I neprekidno je preko leta boravio u tom stanu. I uvijek imao policijsku zaštitu. Tog dana policije nije bilo. Znači, policija je sklonjena da bi Vuka Draškovića ubili. E, kakva je sad to ludačka seča da ga pogode 2 metka, jedan u levo uvo, jedan u desno uvo, a da on ostane živ. Upravo takva sreća kako ste je nazvali. Da, pretpostavljam da je tako. Međutim, evo, kada govorimo o opoziciji, zaista se najviše može čuti upravo ta priča, da treba da se opozicija ujedini, da jedino tako može da se pobedi Aleksandar Vučić, odnosno stranka koju vodi. Ali mi nismo iste priče. Mi nismo iste priče. Šta mi imamo zajedničko sa Sašom Jankovićem, sa Vukom Jeremićem,
sa ovim... Šutanovcem. Boškom Obradovićem, sa Šutanovcem. Mi s njima nemamo ništa zajedničko. Mi, srpski radikali, bismo želeli da Vučića oborimo sa vlasti i Srpsku naprednu stranku. Ali ne pod tim uslovom da sutradan na njihovo mesto dođu ovi nabrojani, Šutanovac, Saša Janković, Vuk Jeremić, Boško Obradović i ostali. Mi bismo Vučića i naprednjake da oborimo, a da mi, srpski radikali, preuzmemo vlast. A ova opcija, koja zove opoziciju na ujedinjenje, za nas je gora od Vučića i naprednjaka. Što? Pa zato što bi oni odmah uveli sankcije Rusiji. Zato što bi odmah priznali Kosovo. Zato što bi otpisali Republiku Srpsku. Zato što oni izričito priznaju da je u Srebrenici bio genocid. I mnoge druge stvari. Oni su za nas neuporedivo gora opcija. A u ostalom, mnogo se teško živi pod Vučićevim naprednjačkim režimom. Plate su male, mnogo je nezaposlenih i tako dalje. Ali je sve to bilo mnogo gore pod naprednjacima. Pod ovim dosmanlijama. Tad je trajala ta velika pljačka Srbije. Od kad su preuzeli vlast nakon 5. oktobra, pa do 2012. godine oni su temeljito uzduž i popreko opljačkali Srbiju i uništili skoro sve fabrike. Hoćete da kažete da za ove druge ništa nije ostalo za njihove naslednike? Da i oni uništavaju. Pa ostalo je još ponešto, ali je glavnina uveliko uništena. A što se tiče ovih njihovih naslednika, pa oni su jedan potez imali dobar, to je prodaja Smederevske železare Kinezima. I evo iščekujemo drugi potez, prodaju rudarsko-topioničarskog bazena Bor. Tu su u igri i Rusi i Kinezi, čujem i neka kanadska firma, ali vidjet ćemo uskoro rasplet. Ako to bude dobro realizovano i ako se nađe kupac koji će uložiti pola milijarde evra u obnovu proizvodnje, to će biti ekonomski uspeh, ali vidjet ćemo. Znate, dva puta su Amerikancima prodavali Smederevsku železaru. Prvi put uspešno, pa su je Amerikanci iskoristili maksimalno, ostavili nam dugove i za jedan dolar je prodali vladi Srbije. Pa su hteli ponovo, jer su čuli da tamo ima oko 100 miliona evra vrednosti sirovina. A ranije američka firma US Steel se najviše bavila pretapanjem naših tenkova i druge ratne tehnike, jer je to najkvalitetniji čelik. Oni su dobijali besplatno i tenkove i drugu ratnu tehniku. I to pretope, izvezu, prodaju, ogroman ekstra profit ostvare i kad su s tim poslom završili, digli su ruke. Da. Gospodine Šešelj, voljela bih da prokomentarišemo i nešto o čemu Kurir piše već 3 dana. Poprilično se javlja to neko, da kažemo, uznemirenje kod ljudi kada pročitaju ovako nešto, da Naser Orić ulazi u Srbiju i tako dalje. I sada danas u Kuriru piše da je to nakon pisanja, apelovanja Kurira da je država rešila da reaguje. Nebojša Stefanović je danas oglasio pa kaže da će oni uraditi sve da se to spreči. Mene su u prekjuče zvali iz redakcije Kurira. Ja sam im dao opširan odgovor. Međutim, oni taj odgovor nisu objavili, objavili su jednu polurečenicu samo u ovoj gonjoj, kako se to zove? Ovdje? Da. Dobro. Tema. Ta im je rubrika tema, jednu rečenicu su samo objavili. Ko ćete sad malo biti? Ja sam sa Naserom Orićem skoro godinu dana bio u istom bloku u zatvoru. Što znači da smo svaki dan bili zajedno to vrijeme. I da sam ga dobro upoznao. Ja sam njima odmah rekao, to je dimna bomba. Naser Orić je postigao efekat koji je želeo. Dao je izjavu da ulazi u Srbiju ilegalno, da ide u lov i tako dalje više puta i naši novinari se zato zalepi. Ja sam siguran da nikad nije ulazio u Srbiju. Znate, ja ne mogu da kažem da je on neki intelektualac, da ima neko znanje. On je priprost čovek koji nema neko ozbiljno obrazovanje, ali ima prirodnu inteligenciju. I jedan je onako mangup po prirodi koji zna određene stvari o životu i on pusti tu buvu
I posle Buva sama radi. On sedi tamo negde, smeje se, čašavaju ga njegovi tamo pajtosi u kafani, kako je uspešno predriblao Srbe, a ovde sve se novine raspisale, je li bio, nije li bio. Da, ima li taj simbolike u tom lovu? Ne ide da šeta po Zlatiboru, već ide u lov. Ne, pa on je... Dobro, znamo da je lovac. Kad je pričao, najviše o lovu pričao. Kad bi pričao, znate, ljudi pričaju ono što znaju i ono čime se bave i tako. Kad smo zatvoreni u jednom bloku od desetak ljudi ukupno, onda dođe na red svako da ispriča neke svoje priče i tako. Saznamo priče svih, životne i tako, koliko ko želi da ispriča. On je najviše o lovu voleo da priča. Dakle, to mu je neka životna preokupacija. O ratu je pričao malo, naravno, nije pričao ono što bismo mi želili da čujemo i što bismo želili da ga ispitamo. Jeste ga pitali ikada? Pa ja sam, pitao sam ga o mnogim stvarima, ali naravno ljudi su zatvoreni oko delikatnih tema, pogotovo ako smo bili na suprotnim stranama u ratu, on bi ponešto ispričao, ali o sobstvenim teškoćama, o sobstvenim problemima, ne o osvajanju srpskih sela, paljenju srpskih sela i tako dalje. On, po mom mišljenju, otkad je oslobođen u Hagu, nije nijednom ulazio u Srbiju. I on je svestan koliki je to rizik za njega. I on bi u Srbiji dobio minimalno 20 godina zatvora. I on neće ni da ulazi ilegalno u Srbiju. Ali s vremena na vreme će opet neku buvu pustiti. Da bi dobio poene tamo. Jednom je pustio buvu, da sam ja hteo da tučem Jovicu Stanišića, pa da je Jovica od njega zatražio zaštitu. Ja sam to odmah demantovao i Jovica Stanišić. Jer smo mi iz početka bili malo zategnutim odnosima prvih dana kad je Jovica Stanišić došao. Jer smo ranije imali sukobe, višegodišnje sukobe. Ali to smo brzo prevladali, to na jedan simpatičan način. Bila je neka kao zabava letnja, ali nas je kiša sprečila da budemo rašireni po dvorištu za šetnju, pa smo se svi nabili u neki kavez pod nastrešicu. I tri stola su bila. Zatvor je tražio svakog od nas, valjda mislim da je 20 evra bilo, pa je kupljena neka hrana, pa smo eto uz tu hranu i bezalkoholna pića, bezalkoholno pivo, bezalkoholno vino, se malo zabavili i razgovarali sa sva tri bloka robijaši. Mi nismo bili na istom bloku tada. Posle smo bili nekoliko godina na istom bloku, ali smo bili u sasvim normalnim odnosima. I zadesilo se nekako da Jovica sedi preko puta mene. Ja sam ga nešto provocirao. Jovica se iznervirao, jednom trenutku buknuo i počeo onako vrlo glasno da mi odgovara, ti si jedna bitanga, jedno zlo, ti si velika bitanga. A ja onako sa osmijehom mrtav hladan, Jovice, kao da ja ne znam da sam velika bitanga. Svi oko nas u smeh i on se onda nasmeja i posle toga više nismo bili u sukobu. A Naser je izmislio da sam hteo da ga tučem, pa da je Jovica od Nasera tražio zaštitu od mene. To je dao izjavu i to su naši mediji preneli. Tabloidna štampa je sad to prenela. Tako da vam kažem da je u stanju da pusti buvu, da je uspešno plasira i da ta buva izazove neki efekat u javnosti. Hajde da nekako razumemo novinare koji to plasiraju. A šta ćemo sa vrhom države koji reaguje ovako na trač? Pa ja mislim da je iznuđena reakcija vrha države baš tim velikim pisanjem novinarskim, ali po mom mišljenju trebalo je to ignorisati, reći nije to tačno ili tako nešto, a ne upustiti se u raspravu. Da, isto tako smo imali i burne reakcije povodom izjave Bakira Izetbegovića, je li tako? Kada je bio organizovan hitan sastanak koji... Ma da, i onda ti naši protivnici i neprijatelji postignu uspeh kad nas izazovu da reaguje. Ja sam, na primjer, takvu zabavu napravio sa hrvatskim vlastima čim sam izašao. Ovdje me je dočekala potpuna medijska blokada. Ni na jednu televiziju, ni novine, nigde. Čak neki koji su mi zakazali B92 mi je zakazala emisiju 2 sata u nedelju. Te nedelje kad sam se vratio.
Međutim, odmah su otkazali. A Hrvati krenuli sa napadima na mene. Zasedao Sabor, pa doneo deklaraciju, pa na njihov predlog Evropska unija rezoluciju, pa se oglašavaju i političari vlasti i opozicije, Ivo Josipović i mnogi drugi. I naravno ja uzvratim i pustim tako nekoliko buva, podržim na izborima Ivu Josipovića na taj način kako ga ni majka rođena ne bi podržala i on izgubi izbore glat. Imao je 11% više od Kolinde mjesec dana pred izbore, a izgubio je od Kolinde. Jer sam pronašao tamo podatke da moj otac bio partizanski oficir, valjda je to bila 9. dalmatinska brigada koja je oslobodila Široki Brijeg, tamo je pobila sve zatečene franjevačke fratre, pobila dosta ustaša, ali i mnogo civila pobila. Ja počnem da mu hvalim oca kako mu je otac junačina što je to sve. Aj kažem, nije baš morao te civile, ali jako je šta ima veze i tako. Ja to plasiram kroz hrvatske medije, kroz ove internet portale i tako dalje. I onda se pojavim kao gost još na nekoj hrvatskoj televiziji preko video linka i razvalim ga praktično na taj način. Baš ste mu podigli ste mu rejting. Ali pohvalama ga razvalim. Jasno. Jel možete danas u Srbiji nekog tako pohvalama da... Mogu, ali neću reći unaprijed koga ću. A rešili ste, jel? Ali mogu to da uradim. Dobro, za sada nekako čini se ono što komentarišu ljudi, to sam vas pitala nekoliko puta, i evo sada ste možda na neki način podgrijali to kada kritikujete tu opoziciju, a onda kažete da su oni ipak gori od ove sadašnje vlasti. Onda već vam nekako pripisuju da ste se učutali, da ste u dogovoru sa Aleksandrom Vučićem i tako dalje, pa onda kada izjavite tako nešto, šta očekujete da će... Pazite, evo gledajte svaku skupštinsku sednicu. Ko najoštrije kritikuje vlast? Srpski radikali. Na ovoj posljednjoj ja nisam ni bio. Svi naši koji su govorili, govorio je Miran Damjanović, Nemanja Šarović, Milorad Mirčić i Aleksandar Šešelj. Svi su veoma oštro i argumentovano kritikovali vlast. I naravno ministra Zoranu Mihajlović. Kad god ja govorim, veoma sam oštar u svojim kritikama. Ali moje su kritike argumentovane. Ja se ne služim tim budalaštinama poput Boška Obradovića i sličnih. Ali oni kukaju što mi nismo s njima. A mi nećemo nikad s njima. Ja i u skupštini kad govorim. Ja ove sadašnje naprednjake napadam, ali kažem, vi ste bili još gori. A kad ćemo mi doći na vlast? Kad sazre u narodu. Kad narod ubedimo. Kad narod ubedimo da smo mi bolji i da može u nas imati poverenja. A ne da idemo u jedan tor sa svima ovima od zla oca, od gore matere i da se s njima ujedinjavamo. Da idem kod Skota u američkom ambasadu po svoje mišljenje. Jer je bilo kog zapadnog emisara. Ne nalazi u obzir. Da, očekujete na neki način da će se građani konačno odlučiti da daju šansu, ajde da to tako kažemo, onima koji nikada nisu bili na vlasti. Svi su provereni. Ako malo vratimo film. Skoro svi su bili. Skoro svi. Skoro svi su bili. I ja mislim da oni šansi nemaju. Da li će zapadnjaci naći neke nove, neke sposobnije, koje će uspešno plasirati, to ostaje da se vidi. Ali zapadnjaci nas, srpske radikale, nikad neće biti u stanju da instrumentalizuju. Iako je i sam Vučić celom naprednjačkom strankom najavljivo u oči mog povratka da me Amerikanci šalju da njih oborim sa vlasti. Kao oni su nešto važnije od mene. Ja sam se na to grohotom smejao, videli ste. Ja ne mogu zaigrati na kartu Amerikanaca. Ja da sam hteo da igram na tu kartu, oni bi mene doveli na vlast još 1991. 1992. godine. Ne mislite valja da bi oni igrali na Vuka Draškovića ili na ostale iz tadašnje prozapadne opozicije, da sam ja hteo da igram na njihovu kartu. Ja nisam hteo. Meni su otadžbina i srpstvo najvažniji, pa makar nikad ne došao na vlast. Ovaj idiot
bivši košarkaš, sad je otišao da trenira u Sarajevo, kako mu beše ime. Evo, nisam mu ime zapamtio, ne zaslužuje. Kaže, dobio sam 10 miliona da čutim. Čuju. A o čemu da čutim? Da kaže jednom, o čemu ja to čutim? I niko ništa ne kaže. I ovaj Ljotićevac. Molim? Duško Vujošević. Duško Vujošević, idiot kompletan. Rekao sam mu, dužim ga za tih 10 miliona ili će da objasni o čemu ja to čutim i ko mi je dao pare, ili ću mu naplatiti tih 10 miliona. Kojim metodama to će videti? Ili ovaj Boško Obradović. Njemu ću ja to naplatiti. Neprekidno ponavlja da sam na Vučićevom platnom spisku. Da mu je dokaz, da mu je argument, ništa nema. A po čemu to zaključuje? Po tome što od prvog dana od kad sam se vratio nisam hteo s njim u koaliciju. A zašto nisam hteo? Zato što znam ko su Ljotićevci. Lako je Vuku Jeremiću, Saši Jankoviću, Zoranu Živkoviću, Šutanovcu, Mariniki Tepić, Nenadu Čanku, ko će ih sve nabrati. Da idu u koaliciju i sa Boškom Obradovićem, kad oni ništa ne znaju. A ja znam ko su Ljotićevci. Ljotićevci su fašisti. I to ne srpski fašisti, nego jugoslovenski. Zbor Dimitrija Ljotića u Kraljevini Jugoslaviji nikad na izborima nije mogao da dobije više od 1% glasova. Ali čim su došli nemački vojnici, oni su se stavili u njihovu službu i formirali neki 5 odreda dobrovoljaca, posle to preraslo u pukove, mislim da su ukupno 5 pukova imali. I učestvovali su u streljanju kragujevačkih đaka. Ljotićevski kapetan Marisa Petrović sa svojom jedinicom je lično učestvovao u streljanju đaka i drugih građana Kragujevca u oktobru 1941. godine. I šta je još radio? Iz stroja za streljanje izvlačio je bogate trgovce, zanatlije i gradske buržuje, a ubacivao gimnazijalce i srpsku sirotinu. A pravdaju se Ljotićevci u emigraciji da je ubacivao i cigane. A možemo li mi to opravdati? Kad neko izbaci iz stroja bogataša i od njega dobije novac, a ubaci nekog ciganina, odnosno Roma. Da li je to opravdavajuće? Nije za mene ni to opravdavajuće. I oni su njihovi sledbenici. Ja sam lepo, čak smo se jednom seli. Donese on meni komplet tog časopisa Dveri i nešto iz svoje izdavačke delatnosti. Dao sam i ja njemu svoje knjige, naravno, ali on nije očekivao da ću ja to čitati. A ja lepo to pročitam, pa mu nađem tekstove u Ljotićevskoj Novoj Iskri. I zaključim da ja nemam s njim šta da tražim. Pa šta ste mu rekli? Pa jednostavno sam rekao da nećemo nikakvu koaliciju. Onda je on još više puta pozivao i on i ova Sanda Rašković. Sandi sam rekao, ona je izjavila da je u Srebrenici bio genocidni zločin. Ona je izjavila da su Hrvati po međunarodnom pravu mogli da okupiraju Republiku Srpsku Krajinu. Ona je za mene mrtva, a ona hoće u koaliciju sa mnom. I onda je on rekao, ajde, pa dobro je da patriotska opozicija ide u 2 kolone. Mi nismo nikakva kolona s njima. Ni prva, ni druga, ni treća, ni četvrta, nikakva. Mi s njima nikad ništa ne možemo. Ljotićevci su zlo, treba da nestanu sa političke scene. Ja, postoji neko s kim vi možete? Pa možda postoji, samo se još nije afirmisao na političkoj sceni. Ima nekoliko stranaka s kojima bismo mi mogli. Ali ako oni ne budu išli s nekim drugim, nemamo mi ništa protiv novog rukovodstva Demokratske stranke Srbije. Čak sam imao jedan susret s njihovim novim predsednikom, pa onda Jovanović. I onda nemamo ništa protiv nekih drugih stranaka, ali naravno, ako ne budu išli sa drugima u koaliciju, onda neće moći s nama. A mi smo u principu protiv predizbornih koalicija. U izbornu borbu treba da idemo sami, pa ko zasluži cenzus, onda posle izbora može da razmišlja s kim bi mogao da pravi koaliciju. A ne da obmanjujemo narod na jedan način, ako nismo sami u stanju da
osvojimo cenzus, onda da se to ostvari uz pomoć nekih kojekakvih dilbez stranaka koje se pojavljuju pred same izbore i kasnije nestaju. Hoće li ikada biti bolje u zdravstvu, pravosuđe na prvom mjestu? Da u Srbiji ima i ole pravde, Aleksandar Vlahović, Miroljub Labus, Božidar Đelić i druge istaknute dosmanlije odavno bi bile u zatvoru. Uh-huh. Oni su obavili ogromnu pljačku Srbije. Drugo, ja mislim da zdravstvo u Srbiji ne može biti bolje dok se ne smeni ovaj sadašnji ministar Zlatibor Lončar. On je nesposoban. On je tehnički asistent. Uh-huh. A mi imamo toliko dobre i sposobne lekare koji bi mogli taj posao da obave. Imamo i na drugim mjestima krajnje nesposobne ministre. Imamo Zoranu Mihajlović. Evo sad je u Narodnoj skupštini na glas viknula da Maja Gojković laže. Izgubila ner. A Maja je zatakla da će razbiti taj gips na licu. Jer ona je sva od gipsa valjda stalno. Sva je veštačka. Ona je trošila državne pare na ekskluzivno skup donji veš tamo nedelj u New Yorku kad je bila. I kad je pukla bruka, kad su novine to objavile, onda je ona nadoknađivala novac. Ali odakle njoj novac za tako luksuzan život od ministarske plate, to još nikome nije objasnila. Živi na vrlo visokoj nozi. A plata je manja od 1000 evra. I da vidimo. Možda ima bogatog muža. Pa nema ni bogatog muža. Živi s nekim koji nije baš toliko bogat da bi mogao da joj obezbedi sve to. Je li ona američki čovjek? To možemo da pročitamo, čujemo. Ona je američki čovjek, sigurno. Ona je sigurno američki čovjek. I ona je peta kolona u naprednjačkoj vladi. Uh-huh. Ne mogu da verujem da to Vučić ne vidi. Ali se kocka i sa svojom sudbinom na taj način što trpi takve ljude u vladi. Koji je razlog? Ja ne mogu da doprem do njega. Možete li da pretpostavite bar? Pa, možda je razlog taj ako bi on razgulio iz naprednjačke vlade da bi se ona odmah priključila ovoj prozapadnoj opoziciji, da bi među njima bila najglasnija, ali ne vidim da bi neka opasnost od toga pretila. Pa dobro, to znači da je Zorana Mihajlović je vrlo bitna. Ona uopšte nije bitna, ona je samo bezobrazna. Uh-huh. Ona uopšte nije bitna i ni za šta nije stručna. Baš ni za šta. Ali je mnogo bezobrazna, drska, prevrtljiva, prevarant je, krajnje nemoralna. Je to zato što troši pare na skup donji veš ili... Pa ne, samo to. To je samo jedan primjer ovako koji je naravno najsmješniji kad se pomene u javnosti. Da, nego... to nekako i najpre dopre do gledalaca. Da, ma tu mnogo stvari. Sukob Brnabić je, eto, Zorana. Ja ste tu, možete da zauzmete uopšte neku stranu kada se radi? Ma ja sam unblock protiv te vlade. Uh-huh. Međutim, između Brnabićke i Zorane Mihajlović, ja bi se uvijek opredelio za Anu Brnabić. Između Maje Gojković i Zorane Mihajlović, uvijek za Maju Gojković. I između ove Jadranke Joksimović i Zorane Mihajlović, uvijek za Jadranku Joksimović. Ja mislim da je Zorana Mihajlović najgora u sadašnjoj vladi. I ono što je najpreče je da se vlada otarasi Zorane Mihajlović i Zlatibora Lončara. Pa da se onda ide, da se dalje vidi ko su ti ministri koji najviše smetaju. Postoji neki ministar koji dobro obavlja svoj posao? Pa, možda postoji neki, ali nije na meni kao opozicionaru da hvalim vlast. Uh-huh. Znate, dostignuće demokratske političke teorije 19. veka je u pravilu sadržano. Uh-huh. Da vlast nikada ne treba hvaliti, čak ni kad najbolje poteze pravi. Jer se podrazumeva da vlast mora da radi najbolje u interesu naroda. Ali je treba uvijek napadati i za najmanju grešku. Oštro, silovito. Vlast ne treba hvaliti. Dobro, neki opozicionari očigledno baš i nisu dovoljno upoznati s tim što ste sada izgovorili. Pa, imamo mi, nažalost, na političkoj sceni mnogo ljudi koji nemaju pojma o političkoj teoriji. Sjećamo se gluposti koje je svojedno Vladan Batić provaljivao na političkoj sceni. Pa čak nije znao ni godinu u kojoj je car Dušan doneo svoj znameniti zakonik. Pa kad sam ga ispravio na sednici Narodne skupštine, onda je podizao spomenik caru Dušanu pred Palatom pravde. Imali smo i takav slučaj, ne budale, yes, na političkoj sceni. Imamo i danas mnogo takvih koji ne znaju ništa.
ali koji naprave pozu, dobiju pare i nastavlja. Jedan Velja Ilić, ja sam ga gledao na televiziji kako je objašnjavao kako je išao 2000. godine u Budimpeštu, kako je tamo dobijao dolare, kako je imao neku veliku fucovanu jaknu, kako je u tu jaknu nabijao dolare, niti su oni tamo brojali koliko mu daju, niti ovi ovdje koliko je donao. To su njegove reči. I sad on očao opet novu vlast u Srbiji. Sad bi opet on neku igru da igra, da on dođe na vlast. Do njegovog mozga ne dopire da je to apsolutna diskvalifikacija za sva vremena. Da je to samota i za njegove sinove, i za njegove unuke, i za njegove praunuke, kad se ovaj snimak pokaže kako je on dobijao pare od Amerikanaca u Budimpešti da ruši vlast u svojoj zemlji. Ja moram na telefonskoj vezi da čujemo imali pitanja. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, ko je sa nama? Slavko, hteo bih, pitam samo doktora Vojislava Šešelja, da li može da mi odgovori, on najbolje to zna i pravno. Ja sam izbjeglica iz Hrvatske i dobili smo neke stanove, tajna integracija, 7 gradova u Srbiji od vlade Italije. To već 10 godina traje. Imali smo nakon 3 godine pravo otkupa 40% stanova. Međutim, mi dalje nemamo prava nikakva. Svi koji su dobili ili kuće ili stanove, svi su ili dobili ili otkupili bilo koja donacija, a mi ne možemo nikako. Plaćamo i poreze i plaćamo kirije i sve živo su nam natovari. A svi, ova sadašnja vlast, svi su obećavali da treba pomoći izbjeglicama, da im treba dati, omogućiti trajnu integraciju. Ja sam čovjek u godinu. Čemu sam se ja sad integrisao i kako? Da li može da kaže Vojislav Šešelj, doktor, šta mi sad da radimo i kako da ostvarimo neka svoja prava? Hvala što se javite. Stvarno, nikada nije nisam čuo za ovaj problem. I ne bih mogao odmah da odgovorim. Ne mogu ni ja sve znati odmah. Ali bih preporučio gospodinu da se javi u sedište Srpske radikalne stranke, gospođi Vjerici Radeti, ona je jedan od naših najboljih pravnika, da izloži taj problem i da ona onda istraži to pitanje, pa da vidimo da možda nešto uradimo i u Narodnoj skupštini po tom pitanju. Ali ovako na pamet nešto da kažem zaista ne mogu. Gospodine Šašelj, čini mi se da smo preskočili priču o srpskom pravosuđu i vodeći ovu emisiju shvatila sam da je to jedna od najbolnijih tema osim ove što niko nema para. Mi smo pravosuđe nasledili iz komunističkog sistema i to je za nas bio jedan veliki hendikep. Zato što je umjesto podele vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudsku, komunistički sistem forsirao princip jedinstva vlasti. Pa je zapravo sudstvo bilo instrument u rukama vladajuće partije. Što bi ona rekla, u rukama proletarijata, u rukama diktature proletarijata, zapravo to bila diktatura Saveza komunista. Nasledili smo takvo sudstvo, dakle nismo mogli početi iz početka. Tu je naravno bilo i dobri pravnika i vrsni sudija. Ne mogu ja da kažem da su oni svi bili loši. Iznenadili biste se mojim iskustvima sa nekim dobrim sudijama iz tog komunističkog vremena. Međutim, to traje cele ove decenije Miloševićeve vladavine. Bilo je dosta problema, bilo je dosta manipulisanja sudovima, pogotovo ako se sećate one izborne prevare iz 97. godine. A onda dosmanlije dolaze na vlast i prave strahovitu grešku. Mi smo već imali jedan uhodan sistem. Imali smo formu pravosudne vlasti. Dakle, opštinske sudove, okružne sudove, Vrhovni sud. A oni su to sve istumbali. Bilo im je onako malo modernije ili oportunije, ili su se malo vraćali na period Kraljevine Jugoslavije, pa su formirali osnovne, više, pa posebno apelacione, pa posebno vrhovni i kasacioni. Pa su onda napravili pravu zbrku. Onda je počelo šleperima da se prenose dosijeji iz jednih u druge sudove. Pa su mnogi predmeti zagubljeni, pa se mnogi predmeti ne obnavljaju već 10 godina. A onda su doneli opet neki zakon koji je bio protivustavan, da se svi sudovi, odnosno sve sudije, biraju iz početka. To je bilo protivustavno.
I tako su ostali neki 700 sudija iz sudskog sistema. Nisu oni ostali nesposobne, nego su ostali one koji nisu bili po volji dosmanlijske vlasti. Kad se vlast promijenila, naravno, a to je bilo i pod pritiskom iz inostranstva, iz Europske unije, na penjaci su valjda vratili svi ti 700 sudija. Uh-huh. A demokrate i njihovi koalicijni partneri su već zaposlili novi 700 i više. I sad imamo prebukiranu sudsku vlast. Ima mnogo sudija koji nisu još raspoređeni na radno mjesto. Imamo pravi haos. I koliko će godina proći dok izađemo iz ovoga haosa, ko to zna. Pa su onda hteli i tu advokatsku struku da na neki način počine. Pa su advokati pobunili, pa su išli na štrajk, pa je taj štrajk trajao mjesecima. Pa to je također zaustavilo funkcionisanje sudova. I teško je, znate, kao kad su čišćene Augijeve štale, Herkul je morao rijeku da skrene da bi te štale počistio. Sad bi mi morali i Savu i Dunav da skrenemo kroz naš sistem državne vlasti da bi počistili sve ono što tamo ne valja. Pa ko ima snage za to? Pa je ova vlast, vlada već 5 godina nije pokazala da ima snagu. Mi srpski radikali smo najbolje sagledali problem. I mislim da imamo snagu. I mislim kad bi nam narod ukazao poverenje da se ne bi razočarao. Jer nikad narod nismo lagali. Mi smo narodu govorili istinu i onda kad se narodu ta istina nije sviđala. E, smatrate da je to možda bila neka greška? Ne, ne. Ja sam ponosan na to da nikad narod nismo lagali. Gospodine Šašić, kad govorimo o Srpskoj radikalnoj stranci, malo se situacija promenila. Priključili su vam se mnogi mladi ljudi, mladi kadrovi, školovani ljudi i tako dalje. Ne kažem da ih ranije niste imali, ali kada se kaže radikalna stranka, svi možda i dalje zamišljaju, znate i sami što hoću da kažem, ljude neke u godinama i tako dalje. Sada se situacija malo promenila. Mladi ljudi prepoznaju tu taj neki vaš program kao dobru alternativu. Jesam li pravo? Pa trenutno sam ja, čini mi se, najstariji u rukovodstvu stranke. Da. A još držim da sam prilično mlad. Bar u nekom intelektualnom mačevanju još nisam naišao na nekoga ko mi je dorastao. Ne da se hvalim, nego je zaista tako. I dok to traje, nemam razloga da se povučem. Ako mi Bog da zdravlja, dakle, idem. Dalje. Naš je cilj da što više mladih ljudi organizujemo, da učlanimo i da posle osvajanja vlasti rasporedimo na važne funkcije. I mi nemamo nameru kad osvojimo vlast, e onda ćemo sad te otpadke drugih strana kada prikupljamo. Mi ćemo imati naše kadrovske liste već spremne i gotove. A mladi ljudi kad se učlane kod nas odmah počinju da uče određene stvari. Prvo, uče to da moraju biti međusobno solidarni, da i onaj s fakultetom treba da lepi plakate, da deli propagandni materijal i sve ostalo. Dakle, da imamo jednu društvenu zajednicu u kojoj međusobno imamo poverenja, svako zna gde mu je mesto, a svako zna i za svoje radne obaveze. I ja sam pun poverenja u te mlade ljude koji nam svaki dan sve više pristupaju. A vidite, internet je čudo, makoliko da budemo blokirani s vremena na vreme u medijima, na internetu nas mnogo mladih ljudi prati i to im je povod da se onda učlane. Ima mnogo i tih botova koji na nas svaljuju i drvlje i kamenje. Ja sam prisutan na internetu i na Facebooku i na Twitteru i na Instagramu. Znate, ja nikada nisam blokirao nikoga od tih bezobraznika koji me vređaju, koji mi svašta kažu i tako dalje. Nego? Ne odgovaram, pa nemam vremena da odgovaram. Dobro. Ja ih pustim da svi ostanu registrovani. Pa oni koji to pregledaju, da vide prvo koliko smo mi široke duše i koliko smo nonšalantni u odnosu na sve to čime nas zasipaju, a nije umesno. Da, jesu nekulturni, šta pišu? Pa ima svašta, ima i psovki, ima svega. Dobro, kada smo pominjali mlade ljude... Nikad nikog nisam blokirao. Jel da? Pa dobro, vi ste, ima neko telefonske veze, vi ste modern čovek, to tako danas rade mladi. Pa ne znam šta to znači, modern čovek, znate, niti se moderno oblačim, niti živim na neki modernistički način.
Dosta sam koncentrisan na svoj rad i moglo bi se reći više da asketski živim. Dobro, ja sam htjela da kažem, eto, u godinama koje imate, kojih nema mnogo, ali ih imate, svakako koristite Instagram. To je sad sve za mlade, pa ste u tom dobro, smislu modern čovjek. Ja sam shvatio koliko je to važno za politički rad, za političku borbu. Ne bi se ja polakomio za tim da Jasno. Nije u funkciji politike. Jasno. I ja sam shvatio koliko su svi oni videoklipovi sa mog suđenja na YouTube-u, koliko su ulogu odigrali Jest. U nekom obnavljanju Srpske radikalne stranke. Jer ja moram da pođem od toga da me mnogo ljudi zaboravilo od kad sam otišao na taj dugi službeni put. Od kad sam otišao u Hag za tih 12 godina... Sastale su nove generacije. Najmanje milion ljudi koji su me znali umrli su. A odrasli neki ljudi koji me nisu znali, koji su bili u obdaništu ili u osnovnoj školi i tako dalje. Ali su imali prilike preko YouTube-a da vide. I zato mi sve što radimo i plasiramo dalje na YouTube, plasiramo na Facebooku, plasiramo na tim drugim mrežama i to je dobar način političkog delovanja. Dobro, u ovom medijskom braku morate da se snalazite. Da, ali to je dobar način, moram priznati, i najjeftiniji način. Upravo ste potpuno. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje vama i doktoru Vojislavu Šešelju. Ja bih sad da se vezano za društvene mreže i da postavim pitanje doktoru Vojislavu Šešelju, da li u društvene mreže, pošto je na teritoriji Novog Sada i Vojvodine, se obavlja potpisivanje za peticije za otvaranje Rusko-Srpskog humanitarnog centra. Da li može da se organizuje jedna tribina da bi dr. Vojislav Šešelj prisustvovao i da se pozove ambasador Rusije i ljudi iz Niša, motoristi iz Niša koji su i lični prijatelji Vladimira Putina, da se to malo više angažuju u ljudstvu i da se bude onako, da dođu vodeći ljudi, da dođe vodeći čovjek stranke i da pomogne da se što više ljudi skupi. Po principu to bi moglo da organizuje naš gradski odbor za Novi Sad ili okružni odbor za Južnu Bačku. Ja bih rado došao, ali mislim da nam je ta ideja o novom ruskom humanitarnom centru na području Vojvodine dobra. Mnogo građana potpisuje tu peticiju koju smo inicirali i uskoro ćemo s tom peticijom izaći pred nadležne državne organe. Smatramo da bi to bilo dobro za celu Srbiju. Dakle, na ta dva kraja Srbije, na području Niša i na području Vojvodine, da budu dva centra u kojima bi nam Rusi pomagali da se suočavamo sa raznim prirodnim i drugim nepogodama. A ovaj centar koji je otvoren u Nišu pokazao je svu svoju važnost. Ali mi ćemo nastaviti da vršimo pritisak na vlasti da što pre Rusima koji rade u tim centrima dodele diplomatski status. To je važno. Nije to važno koliko njih ima tamo. Nema i sad više od 5. Međutim, važno je radi njihovog društvenog ugleda i važno je kao dokaz našeg poštovanja prema njima da im to dodelimo. I važno je baš kad nas sa zapada pritišću da nam da to ne damo, da mi damo. Da, gospodine Šešelj, evo kad smo već pomenuli Rusiju i pomoć, pisalo se o tome da će Toma dobiti, Toma Nikolić, dobiti neki novac od Vladimira Putina i da će tim novcem osnovati novu stranku, razoriti Srpsku naprednu stranku i da će sve ovo biti istorija. Ja mislim da je to jedna novinarska buva, da nema ništa od toga. Tomislav Nikolić je to odlikovanje dobio koje inače Rusi u prigodnim prilikama dodeljuju. Taj orden prijateljstva. Tog dana su dva Slovenca dobila taj orden. Još neki, ukupno 7 ili 9, koliko ih veše. A to da mu daju novac da formira stranku, ja apsolutno u to ne verujem. Prvo, on nije sposoban da formira stranku. On ne bi ni na prednjačku stranku mogao da formira da nije imao Vučića. I on je naravno, Tomislav Nikolić je gramziv, voli da otima novac na sve strane gde mu se ukaže prilika, želi da sačuva taj način života u luksuzu. Ono što je ovde veliki problem, što ćemo mi pritisnuti sada i Aleksandra Vučića i vladu Ane Brnabić,
Ko je dozvolio Tomislavu Nikoliću po isteku mandata da ostane u toj državnoj vili od nekih 800 kvadrata na Dedinju, koju svaki dan mora da se ulaže ogroman novac radi održavanja? To je apsolutno krivično delo, po mom mišljenju. Zato neko mora da odgovara. Podnećemo i krivičnu prijavu. Dobro, vidjet ćemo šta će biti do samog kraja. Gospodine Šešelj, sad ćemo pogledamo najvažnije vesti zemlje i svijeta. Kako se informišete vi? Šta čitate od ranog jutra? Ja ujutru u 6 sati čitam svu dnevnu štampu. To je dakle 8 listova. Sve ih čitam. Usput doručkujem i to završim negde do 7, do pola 8. Na brzinu se onda brijem i tuširam i idem na posao. Ali ima nezavisnih medija, jel postoje novina koju pročitate od početka do kraja i kažete, e ovdje niko nije umešao prste, ni opozicija, ni vlast nema, jel? Ne. Stvarno. Kod svih novina odmah možete prepoznati ko je vlasnik i na čiju stranu naginju. Jel plaćaju danas političari za te neke tekstove koje se u njima pojavljuju ili od njihovim političkim protivnicima? Pa mislim da plaćaju, Mi nismo bili u prilici, niti bismo hteli to da radimo. Da platimo novinarima da pišu dobro o nama. To nikad nismo radili. A da pišu loše o drugima? Ni to nikad nismo radili. Ali u predizbornoj kampanji objavljujemo naše oglase, propagande. Naravno, vlasnici novina imaju svoj neki kurs, njima je najvažnija zarada ili neki politički interes da postignu iz toga. Nastavit ćemo razgovor, gospodine Šešelj, pričat ćemo malo, ako se slažete, o beogradskim izborima. Pomenuli smo mlade ljude u Srpskoj radikalnoj stranci, pa bih eto da malo i predstavimo i vašeg kandidata za gradonačelnika Beograda, ali o tome odmah nakon najvažnijih vesti. Kao što rekao, poštovani gledalci, slede najvažnije vesti zemlje i svijeta.